ono, brazda je lepa, lepo pakuje. Sad je počeo da dimi zato što je uzbrdo. Lepo pakuje brazdu, sve je dobro. Ne ide veliki gaz, milina, evo Markana. Šta kažeš? Bolje ti Orešon. A? Moj raunci si bolje naštelo oni od mojih. Eno ti plazme. Spono vodu. Evo, voda ti u onom tvom. O, dobro. Daj mi tu plazme. Nemoj, evo ti više. Sad, gore na kraju, uvijek kad staješ. Vodi račun, ovdje blokada što ne postoji na traktoru. Znači, tipi topec, joj kakaj lagana. E, kad staneš, pre stajanja na metar, dva, vrati je. Ali kad se vraćaš nazad, nemoj ukašati traktor. Nemoj motati levi. Ne, ne, desni, idem pravo, ja. Pravo nazad, da ona izađe. Uvijek obratiš pažnju ovdje. Dalje je skočila. Znači, vidi se znam, pripak da izaš. Znam, sve je znam. Vidi se na ovom metalu. E, to se. Slušaj. Ovo izgleda dobro, samo plitko. Ne, ne, pa ne može ovo zemlja više. Ne, ne, pa znam. To sad ljudima pokušavam da objasnim. Ja ovo pričam zbog snimka, jednostavno nas dvojica znamo i kako se ore i kako neki, se... 17-18 sam tima, ispod je kamen. Možeš ti, ne doreš. Ono, eno ti ga stani, pa pogledaj koliko sam izvalio ja u skladu. Eno ga od 50, od 100 kila. Pola prednjeg točka, eno ga na skladu, vi ćeš ga sad tu. Dobro, ajde. Ništa. Teraj, ajde. Dublje ne sme i ne može. O, samo ste shvatili. Sad ste čuli potencijalno slamanje raonika. Nije ništa bilo, ali je moglo da bude ljudski. Sad moram polako. Eno vidite tamo. Ne trebim da se koči, nećemo nigdje. Evo vidite, vidite koliki kamen. Znači, što bi rekao, džed rašo pećina. Nekih 30 cm. Vidite kako to izgleda odavde, iz ove perspektive, ček malo se odaljim možda. Njima ovako izgleda. Na donju stranu malo šira. Sad sam potencijalno iskrivio, međutim nisam, ipak 20 cm tamo. 17, 18, dole 15 cm, uglavnom lepo pakuje, prinosi budu solidni, s obzirom kakva je njiva i kakva je zemlja, mi smo zadovoljni, tako da, ej ljudi, idemo bolje da ne slušate više mene, da bolje gledate. Vidite ovo, to su rezervni raunici. U slučaju savijanja, zato što će otkine raunik. Znači stvarno ne smijem. A dok delija morate malo veći gas da bi mogao da radi uopšte. E, pustim blokadu i sad ovdje op, samo oduzmem gas i on podigne.
Vidite, neće nije kod ja idem, ali ovdje su uratine malo glibave. Eno, Marko isto zakačio onaj kamen gdje sam zakačio i ja. E sad, nizbrdo je značajno lakše i traktor sam po sebi teži da... Dobro, malo da popričim. Traktor sam po sebi teži da ovaj... Dobro. Teže da vuče na nizbrdo. Ja se nadam da ovaj vama snimak ide dobro. Ja ću sada provjerim šta se dešava. Da, uskoro bi trebalo se menja baterija. Jer nisam krenuo od kuće sa punom baterijom. Imam ukupno 3 baterije. Nadam se da će uspjeti. Ova kamera je mnogo dobra da prikaže zapravo kakav je nagib i to ostalo u njivi. E sad, naravno trebalo bi da se snima više s polja. Međutim, pričat ću ovoj kameri nekom drugom prilikom. Op, op. Vidite, i ovaj gas sam čak mnogo. Kamera ima dovoljno dobru rezoluciju da bi moglo da se vidi. Evo vidite kako baca. Naravno moram da idem što sporije, ako idem brzo otkinut ću nešto. Ne radi se toliko ni o brzini, nego jednostavno na ovoj snazi, na ovom gasu, traktor nema snage da nešto savije. Ne radi se ni o ravniku, nego se radi o, kako se zove, o plugu, mogu da stavim srp ili nešto. Evo vidite, vidite gore kako. Eno, gledajte. Evo na ovom delu je škrilja, ona takozvana škriljac, jel? O, i on je malo lakši, on ipak neće da savije baš tako ništa na plugu, međutim... Ovako gledano tamo, je Draginac, Cikote, u Cikotama mi živimo, čak se vidi, opa, čak se vidi i naša kuća odavde. Ovdje treba da se popličuje, da ne ide preterano duboko. Prvo, traktor lakše nosi, drugo, da bi bilo jednačita dubina u cijeloj njivi. Ja ne znam kako vama izgleda, meni trenutno izgleda kao da mi je prva braza veća, zapravo nije, nego je čakva nagib zemlje, pa onda izgleda. Evo vidite, sad kad pogledate tamo u daljinu, vidi se da je to. Ovdje je potrebno još malko podubiti. Međutim, ja non stop čujem kako zakačuje za kamenje. Marko me zezno s ovim što mi je dao ovaj traktor. S ovim prljavim delom. Ovo je 12, ovo nije 12, znači sad je negdje 10. Sad ovo je laže, znači. Tako da ovo nije vjerovatno ni 19 ranih sati, nego više. A šta da radim?
idem sad da orem ono tamo, Markan će završiti ono ovamo. Pričao sam u prazno jedno vrijeme, zašto sam mislio da me vi čujete, ali dobro. Ispraznila se baterija, nadam se da me vidite, nešto sam. Idemo da oremo dalje pa ćemo vidjeti šta će biti. Gdje ćeš plug, sam zaboravio da podignem. Ovaj ovdje deo ima mnogo kamena i mora na mrtvom leru da se ore. Razgovarao sam s Markom, kaže provukao evo u brazdu. Dok može da se provuče, posle kasnije neće moći. Zato što je mnogo gadno i klizavo. E sad, pametnije bi bilo da ja njega vratim pozadje, ako sad bude mogao. Može. Odlično što može. Sad ćete vidjeti šta je ništa. Ajde sad. Ovdje je noga na kvačilu. Preventivno. Ovako bočni nage možda prikaže stranu neku. Tako da eto. Ovamo je dosta lakša zemlja i to sve, ali dalje ima kamena. Naravno, lampu još nije pogasio jer ga nisam vozio na velikom gasu. Vidite, ima i nekih žila od ovog drveća. Sad koliko vi to vidite, ja bićem sve vidite, nemam pojma šta vidite, stvarno. Evo da ovdje već kako slazimo u ravan je bolje. Može makar malo gas. Ovi naši plugovi su full naštimovani. Lepo, super pakuju, samo što, eto, u ovakvim zemljama gdje ima ispod kamen nije moguće urati dublje, jednostavno je. Ne može ni jedan plug. Sad sam dok nisam snimao malo podubio drugu brazdu, odnosno zadnju. Deluje mi da je malo bolje, možda i nije, nemam pojma, uglavnom. Ide lepo, ore se super. Ovdje sad može malo da se vozi. Mislim da na ovom dijelu ravnom nema kamena, ima ovdje opet u prežuljkastom dijelu. Međutim, nemamo mnogo ni vremena, pada veći mrak. Kako žile ove smetaju od ovih ovamo, šiblja, granja.
samo pitanje. Gdje ima kamena, gdje nema. Ostalo nam je još ovo. Ovo. Vidite kako se sjaji ovdje brazda. Jednostavno je takva zemlja. Mislim da u ovom delu i nema kamena, ima tek odavde negdje gore, počinje tu negdje. Ali ovdje je loša zemlja, džaba je i orati duboko, čak i da nema kamena, nema neke isplativosti. Evo ovdje već ima kamena, odavde negdje. Moram biti malo pažljiviji. Kako bismo lakše posle provukli odavde dve brazde, nije dve nego ono koliko bude potrebno da je ovdje glibao, vidite sad on neće ni nego ja njemu kažem, ali polako uzorat će se i to, jednostavno ne može više da se čeka. Ovo je, ne znam, danas je 4. i 5. januar, tako da da znate približno koji je datum. Ajde polako. Ipak ću probati da izvučem odavde. Isto kako u ovoj vratine. Iako tamo možda se izađe na put, ali nisam sasvim siguran da li će to moći da se vuče. Evo vidite šta je, ništa. Opet. Jako loša zemlja. Mene je iznenadio ovdje prinos i prošle i ove godine u oba puta preko 2 tone po hektaru, iako njima nije nešto savršena niti je zemlja nešto specijalno dobra, međutim soji je to pogodovalo iz nekog razloga. Kažem, taj prinos od 2 tone po hektaru to je smiješno u odnosu na ostalo, ali međutim to je bio nešto više od prosječnog prinosa u brdu. A za ovakvu njivu koja ima, ovako se teško obrađuje i to nije uopšte loše, samo eto. Ova njiva nije naša, radimo je nekad uslužno, nekad sejemo pod kiriju, kako koje godine se dogovorimo. Ne znam šta će biti ove godine, ja sam došao da radim, samo da izvršavam radove.
Marko je glavni za te stvari oko kirije, oko zemlje, oko svega toga, tako da eto. I dalje 19.4 radnih sati, znači sat ne radi. Sam uvek rad da idem pre na oranje nego na fudbal, ali to sam samo ja.